A kakva je razlika u obeležavanju Pročke u Simunjičkoj župi i Pomoravlju, objašnjava svima poznato lice, koji itekako drži do tradicije. Gotovušu generalno sam mnogo zavoleo i Štrpce i Gotovuši, celu Simunjičku župu, zbog Sharp Line i zbog spotova. I često sam ovde, ali sam prvi put na ovakvom nekom dešavanju. Ono što mogu da kažem, svi koji me poznaju znaju da sam ja iz Kosovske Kamenice, ali smo u Velikom Ropotovu za ovaj dan imali jaje koje se obesi na plafon, pa se mrdne, pa kao kod nas odgovorili da lampkaš jaje, tako nešto je bilo recimo. I treba sa zubima uhvati to jaje i nešto smo imali sa slamom ili tako nešto. Ali ovo što sam danas doživio uopšte u ovoj župi, za mene je savršenstvo i ja sam se potrudio da na najbolji mogući način to predstavim svima koji mene prate. Imam tih dosta pratilaca, imam 150 i nešto hiljada pratilaca i vidim po reakcijama danas, svi su u čudu i svi su srećni zbog ovoga i što se ovo dešava i što sam ja ovde. Ovo je jako dobro, pričam sa prijateljima, nažalost, kao da izumire ovo dešavanje za Pročku generalno, ali sam razgovarao sa njima i mislim da sam u pravu, a razumemo se. Sad je sve do nas. Ono što mi uradimo, ono što mi želimo da sačuvamo od zaborava, mi ćemo to sačuvati. Nove generacije će učiti od nas, a mi ćemo pokazivati ono što smo naučili od starijih. Ja sam stvarno oduševljen ovim što vidim, ovo mi je prelepo, perfekcija ovo. I mnogo sam srećan što sam ovde. Žao mi je što moj prijatelj Goran Stočetović, on je iz Gotovuše, inače i njegov otac Petko Stočetović, oni ovo obožavaju, bukvalno ovo. Goran je sprečen, a mu ja šaljem snimke, verovatno plače sad dok ovo gleda. Ja sam oduševljen i mislim da moramo, na koji god način možemo, da sačuvamo ovakve stvari od zaborava i da nekako nove generacije učimo da je ovo prava stvar.